Toyota Srbije je na tradicionalnoj automobilskoj manifestaciji na štandu u areni Hale 1 Beogradskog sajma izložila vozila koje su trenutno u ponudi na tržištu Srbije. Zvezda na ovogodišnjem Toyotinom štandu bio je novi model Toyota Land Cruiser. Cena Land Cruisera kretala se od 47.500, a izloženi model u premium paketu koštao je 76.000 evra. Novi Toyota Hilux je pick-up bez premca, koštao je 24.900 evra bez PDV-a. Inače, Toyota je pionir i već 20 godina lider u elektrifikaciji sa svojom ponudom hibridnih vozila. Tako je na Toyotinom štandu bio izložen Toyotin model CHR, potpuno nova Toyota u hibridnoj verziji, kao i Toyota RAV4, tvorac SUV segmenta sa hibridnim pogonom. U velikoj meri smo zadovoljni sa onim što smo pripremili i vidimo da su kupci odlično reagovali i nas iznenadili, recimo kod nekih paketa opreme, posebno kod Auris Black Edition specijalnog paketa opreme na Auris, imali smo veliko interesovanje. Takođe, ono što je jako nama značajno, novi model koji smo lansirali prošle godine, Toyota CHR, i dalje izaziva jako veliko interesovanje i kupaca ima sve više. On je nešto što nama donosi potpuno jednu novu ciljnu grupu i mi smo veoma zadovoljni što i ove godine sa modelima koje smo izložili, sa specijalno opremljenim za BG Car Show, smo izazvali i održali taj nivo interesovanja. I Land Cruiser se prvi put pojavio, kako je on prošao? Naravno, Land Cruiser nam je u stvari bio i najveća zvezda na ovogodišnjem sajmu. Ono što smo mogli da pročitamo kod vaših kolega i da čujemo u testovima, emisijama, se odrazilo i, znači, takvi su komentari naših klijenata, kupaca i posetilaca, da je novi Land Cruiser stvarno puno lepši od prethodnog i unutra i spolja i da stvarno daje jednu novu notu terenskom vozilu, približio se negde SUV segmentu i takođe na njemu ostvarujemo odlične rezultate. Vi gajite i jednu, što vi kažete, novu ciljnu grupu, a to su one ljudi koji žele od svog automobila nešto što se može nazvati eco-friendly mašinom, dakle nečim što ne zagađuje čovekovu okolinu, što čuva ono što naša deca udišu. Pa naravno, Toyota je, kao što znate i ponavljali smo puno puta u vašoj emisiji, lider hibridne tehnologije. U tom smislu pojavljuju se neke nove formulacije, recimo Toyota je lider u hibridima koji se sami dopunjuju. Znači elektrovozilima, tako reći, koje se sama dopunjuju, hibridi su takva vozila, ne treba vam da ih punite s polja. Vozite, imate dva pogona, i benzinski i hibridni, i štedite gorivo, a u isto vreme u gradskim uslovima ne zagađujete. Evo, ne pominjete, ali pripremili ste za sam BG Car Show posebne finansijske uslove koji su, pretpostavljamo, uticali na tu dobru i posetu i prodaju. Da li se to nastavlja i u ovom periodu posle BG Car Show? Naravno, uslovi će važiti do kraja aprila, znači do 30. aprila. Moguće je kupiti Toyota vozilo po istim uslovima kao i za vreme sajma i u tom smislu čitava dilerska mreža u Srbiji organizuje razne događaje, dane otvorenih vrata, kako bi omogućila kupcima da iskoriste evo još u naredne, znači 2 nedelje, sajamske uslove. Toyota Centar Beograd će otvoriti vrata od 23. do 28. aprila za sve zainteresovane klijente. Pravimo Open Week gde naši zainteresovani klijenti mogu da iskoriste poslednji talas sajamskih pogodnosti da testiraju sve naše automobile. Pozivamo vas da dođete u salon na Zrenjaninskom putu i da iskoristite sajamske pogodnosti. Open Week je od 23. do 28. aprila u periodu od 10 do 16 časova.